Pa moram reći da se radi jako dobro, zadovoljan sam, stvarno presretan. Mislim da je ovo bio pun pogodak sa ovoliko igrača, fina je konkurencija, osjeti se da dečki žele da se izbore za svoje pozicije, dobro treniraju, angažirano treniraju, niko ne prigovara ništa, niko ne kuka, više je nego lijepo. Ma je, atmosfera je fantastična, evo, svi smo sretni, zadovoljni, dobro treniramo, imamo neke planove koje realiziramo, gledamo neke videe, analiziramo i napredujemo svi skupa. Nekima je to dosta strano, neki to igraju jako dobro. Ma bit će to, samo treba vremena. Za 3-2-1 zonu treba više vremena nego za 6-0 da se uigra. Svako okupljanje ćemo odraditi taj trening 2, pokušati to ponovo napraviti vrućom temom i sigurno da nećemo moći igrati tu 3-2-1 zonu protiv svih, ali protiv nekih će biti ona jako, jako uspješna i dobra. Pa trenutno radimo neku 3-2-1 obranu, tu insistiramo dosta na nekim kretnjama i nekim konturama gdje pokušavamo to sklopiti u neku obranu i 6-0 napad smo radili na 6-0, tako da. Pa nije lako, ali radimo sa zadovoljstvom. Mislim da je svaki trening, vidi se i po nama i po igračima, s osmijehom na licu i mislim da je to bio pun pogodak da Boris i ja radimo oba treninga i do podne i popodne. Fizički je naporno, ali mi imamo potpunu kontrolu i to je jako dobro. Pa je, da, intenzitet je velik, moram priznat, sve je prostudirano, detaljizirano, tako da sve u sustavu da se što prije uklopimo svi u tu 3-2-1 obranu.